možeš ne, da izdržiš. Ne mogu da izdržiš. Možeš, neću možeš. U emisiju. Ti bi, ja neću da idem u emisiju. Okej, okay, ići ću, ja idem. Ću ići, ti nam ići. Ti bi, ja neću da idem okay. Više. Neću, brate. To ti je baš pametno. Dosta mi ga... Pa neću, evo, gubit ću sve pare, neću više u emisiju. Sve da pogubim i da odem ajde, u kurac. Ajde, nemoj da vičeš. Bez dinara da izađem ajde, i čao, bre, vičeš. Da sam drko kurac ovde mesecima, lomio mozak, bre. Neću, bre. Ajde, nemoj da vičeš, nemoj da praviš predstave ni zbog čega. Nite neko napao, nite napao, što ti rekao da se muvaš. Miona, stani. Napala si me. Čim je čovek otišao, napala nemoj si. Da vičeš. I rekao sam ti, stani, sprda se čovek. Ne, ja sam i krenula si i podeš, stani. Ajde, stani sad evo ti. Evo ti, imaš muškarca, najlojalnijeg, najprivrženijeg, najnormalnijeg, najnormalnijeg, najposećenijeg. Nemoj da lupaš, šta će me uplašiti sad što lupaš. Koga da uplašiš? Nemoj da lupaš. Ma nemoj ti da staješ kod mene da mi drkaš mozak. A sad ko ti došla, drkaš mi mozak, došla si došla me jebeš. Došla sam da ti kažem da su normalni. Došla si da me jebeš. Dođi bro vam. Stani, nemam živaca pa za ovo. Pa dođi ako nemam živaca. Živaca. Trpim zbog tebe ovde pa sam. Dobro. Ja sam ovde zbog tebe. Dobro ali... Nikog ne diram, nikog zbog tebe. Tu sam zbog tebe. Držim se za iglicu da ostanem ovde. Dobro, hoćeš da prestane da vičeš. Kapiram. Ne kapiraš. Kapiram, da kapiraš, šta prestani. Koga gledam? Žurke. Neće me videti ni niko, ni ništa, ni nema me. Dobro, sedem da se u žurke, bre. Ne znam ko je, ne znam ko je osoba, ne znam. Ja pravo da ne znam ko je. A ne dobro, znam ali imam ja, ali hoćeš da staneš, ko prvo mi da vičeš. Nemaš pravo da me drkaš, ne. Nikog ne gledam, niti znam ko je. Čuo sam Kraljevo, možda je nešto s ovom, pa možda ne znam. Pitao sam i tebe sinoći, ne znam. Ne znam, čoveče, znaš, ne znam. Znaš, nevezano od Milana, šta sam ti ja sinoć na Zidiću rekla? Ja sam ti rekao, ja ne znam odakle znam kad kaže znam, ja kažem ne znam odakle, ne znam. Jednostavno ne znam. Ne dobro, znam, nemoj da čoveče. Vi, pa kako, koga boli ovo, da li znaš ili ne znaš? Ne znam ako ne znam, pa mene boli ovo, ti treba da te boli kur... Čovek se sprdo, čovek dođe uvek se sprda. Zajebava se. Aha, što je rekao ako ti nisi gledao? Ja kažem, nisam, ja sam ti rekao, ne da, znam. Da, i ti si gledao, ja sam gledala. Šta nisi, odakle jesi gledao? Znam, odakle znam. Ja ne znam. Jasno nisam ti, gledao, Nenade, bio bi se nemoj imam, da ne vičeš. Znam osobu. Ja sam tebi dižeš samo... Dižeš mi frku tamo. Ti ide, šta ja sam, ti ja brate, radim? Prema tebi najbolji. I borim se danima sa sobom da ostanem ovde zbog tebe. Borim se svim hoće silama. Hoće da me saslušaš ili da... Se borim ajde, izađi iz tog ovde. Stanja debilnog, ne, molim te. Nije, debija debilno, ti si me dovela ovo. Nisam te ti ja dovela. Si me, ti si me dovela aj, ovo. Aj, saslušaj me da... Čovek ti se sprdo tu na vratima, ti si me dovela ovo. Ti pitaj čoveka šta je mislio. Nek ti čovek lepo kaže. Šta god hoće ti kaže, nemoj me napadati da gledam neko... Nisam ja tebe napala, ti si gledao sam, si rekao i ja sam. Ti si za Novu godinu stajala i ne pričala se, sam. Nema, ti možda ja te vraćaš na šta god hoće. To. Ja nisam, ja ne radim Nenade, to. 26, ja sam 7, tebi, 7 godina, sino, zamerila nešto. Ne znam, šta? Na Zidiću, šta sam šta? Ti zamerila? Evo reci. Evo reci. Šta sam ti zamerila? Rekla si peva neke pesme, asociram... Ne. Da. Ko sam ti danas? Nemoj da lažiš. Ali šta si ti meni zamerila? Evo, šta sam... Šta? Jesi mi rekla da je gledam sinoć? Ne. Če ti kažem ili ćeš ti da pričaš uz mene? Da pričaš o novoj godini malo. Sprda se čovek. Čovek se sprda. Šta si mi rekao na Zidiću sinoć? Daj mi cigaru. Šta, šta si mi rekao? Da je pitaš odakle znamo, pita, kaže znamo se... To je meni, ja sam ti rekao da si normalno, ali to normalno ti. Da. To nije normalno. I to je to. Pa to mi nije normalno. Mene boli ovo što je rekao. To se ne radi. Ne boli, reci, brate, sprda se čovjek se sprdo. Pa ne mislim na to konkretno, nego mislim na to da mi je debilno da moj dečko kaže da ide kao da vidim odakle, kao da pita. Boš, nemam pojma. Šta bre ti ima koga da pitaš, bre, ti normalno. Čovjek kaže, kažem, ne znam ko. A, zato si, aha, čim je Milan rekao da si gledao, ti si gledao. Pa ti jesi gledao, ti znaš da si gledao. Ti ja stojimo kod, kod da. Žene, ti ja. Da, pa to ne znači da nisi, ako je on rekao, jesi. Pa nisam gledao na način kao žensko, jesam tako pa gledao. Pa dobro, ali ja sam tebi sinoć samo zamerila da nije trebalo to da pitaš šta je s tobom. Čekaj bre, šta si... Da nije trebalo ti padne na pamet da pitaš to. Milana, ne pravi se luda, šta si sad, brate, rekla meni. Čim je Milan rekao... I rekao da sam, gledao si. Ne, na taj način, znam ja na koji ti način kažeš. Nemoj da se ne, praviš ovdje. Ne, mislim ovdje. Da bi ono nije tvoj fazon, da bi ti nju gledao na taj način. Nemoj da si nemoj. Pa kako možeš da me drkaš sada? Rekao sam ti jedva, ja ne mogu sto da izdržim. Ja ne mogu i da nemam problemi ništa. Ne mogu da sedim, ja sedim jedva tu. Treba mi tvoja podrška i tvoja pomoć da izguramo, se teramo pa nemoj da vičeš ako ti treba podrška. Ne mogu, Miona, više podbadanja. Ne mogu shvati. To nisu podbadanja. Jesu. A podbadanja jesu. Su ružna Miona, tvoja što se vraćaš na novu godinu. Opet, vratit ću se uvek kad počneš na takve stvari. Ja niti gledam
pevačice, niti gledam učestnice. A sam ja gledala na ne znam koji način nekoga. Ti si za Novu godinu stajala sa likom, smeješ se sa njim sat vremena dok ja sedim tu. Sa likom za koga znaš da ga poznajem. Pa boli me kurčina što ga poznaješ. Ja dođem, javim se pevaču, pevačici, sklonim se i džuskam svoje. Ne stojim sat vremena, ne pričam ni sa kim. Nisi svog dečka za ruku i upoznala. Ako već sat vremena, zamerio sam ti Novu godinu, jesam ti zamerio. Ne zanima me, nemoj mi se vraćaš uvek kad nemoj, kreneš da skačeš. Nemoj tvoje ti ćeš sranje, uvek da se čupaš se, za Novu godinu. Ja sranje, nisam se muvala sa nekim, nisam se sa nekim muvala, nisam bilo šta radila. Kad nisam bila s tobom u dobrom odnosu, mogla sam pričam s kim hoću. To si mi rekla, se sećaš? Da. Pa, sram te bilo. I da nisi bila sama. Pa šta sam pričala, nisam se muvala. A sazaću ko je taj što si stajala. Ja ću pričati s njim sasvima. Ali ti znaš sa kim sam ja stajala? Ne. I rekao si mi to okej. Nije taj lik, nego lik što si stajala tu sat vremena pričaš sa nekim. Ja sam samo znaš sa kim pričala i ti znaš sa kim sam pričala. Ne, nisi sa drugim likom tu. Ma ti si iskalucinirao tad s kim sam pričala. A nisam jer sedim sam. Zato smo se kladili i rekli smo kad izađemo da ćeš vidjeti. Ja odlično znam s kim sam pričala. Ja nemam to, nisam u dobrim odnosima, pričam s kim hoću. Ne, ja i da nisam, ja sedim sam. Razumeš? Ja sam ti rekao, nemam živaca za reality, nemam živaca za sto, nemam živaca za pitanja, podpitanja. Jedva izdržim, ustajem odgovoran da bi zaradio svoje pare kad sam već ovde. Da odradim sve kad sam već ovde, da zaradim pare. Da me ne zanima da sam ovdje, spavao bi ceo dan, volio bi me kurac dok me ne izbace. Ti si mi bitna, zbog tebe sam tu. Kad sam već tu i sedim, hoću da zaradim svoje pare. Kad me pitaju, podignem se pričom, odradim svoje, za novac, dobro, priča da radi svoje, ja ću kažem svoje, ti svoje, to je to što je problem. Čemu skakanje, bacanje, to maram. Nemam živaca za ovo. Nemam više živaca. Ne, moraš da poradiš i na živci. Ne, ja ne mogu da poradim ovdje, više da me drkaš bez razloga. Ja ne bez razloga. Miona, s kojim razlogom si me izdrkala? Što si čovjek bacio novca sa gledao pevačicu? Nisam te... To si mi reka, bre! Čovjek rekao, evo ti pitat ćemo čoveka. Evo pitat ćemo čoveka kad dođe. Ja ne gledam nikog i kurac me boli za sve što hoda. Nemoj da vičeš, nećeš postići tim vikati. Nećeš i ti postići, ja ne vičem da bi ti shvatila nego me bodeš. Nećeš da priznaš da si me izdrkala sad. Bez ikakvog razloga, raspoložen čovek, titram ti muda i ja tebi, ja ti titram na maksimum, ne drkam te, ne svaram te, ne pričam ti gde, šta, kako. Fenomenalan sam. I ja tebi isto. Ostavi me sa tim stvarima na miru. I ja tebi titram. Ostavi me na miru. Slušaj, ti kažem jednu stvar. Ja da sam mislila da to nekom drugom sam mislila, ja bih ti sinoć odmah rekla. Rekla bih ti danas. Ja sam na to zaboravila. Sad sam se setila i onda sam setila na zidiću šta si mi rekao da mi je to ne... I samo mi je to nenormalno, ništa drugo. Ja ne znam što si ti skočila. Ja da mi pomre familija, ne znam odakle me ko zna. Ko te pita da li znaš? Znam. I razmišljam da li znam, ne znam ko je ko osoba. Ko te pita da li ti znaš? Možda je negdje... Dobro, završi, boli mu ovo, šta si možda... Ne znam. To je tebe zanimalo, dakle mene nije. Da, zato što vidim, gledaš i kažeš pesme neke ovo ono. To si mi danas rekla, ti povezuješ. Ja ne znam osobu. A ti si sinoć rekao da pitaš odakle da, znam. Da, da pitaš ti ako možeš. Ja da pitam ako mogu. E sad ti to sinoć rekao. Ja, šta si ja sinoć rekla? Kako debilno je da pitam. Kad te mojka kaže sećaš, ja kažem... Sad ja treba jedan da pitam, da... Naravno, tu nisi, to ti nije, samo reci, to nije trebalo da kažem i to je to što... To nije trebalo da kažem, nisi trebala da reagoš kad se Milan sprda. Čovek se zajebava se. Sjetila sam se toga sa Zivića. Sprda se. Čovek se zeza. Čovek se zeza. Tebi će sutra svako rovca da ti stigne pitanje za ne znam šta. Ti ćeš da pokazaš da je tako. I tebi je bačen rovac kad je rečeno za pesmu Nenade. Kad je rečeno za tvoju omiljenu pesmu da je bila na storiju. I tebi je bačen rovac. Ja tu pesmu ne pevam da me ne bi neko, eto, povezuje. Ne pevam. Okej, pa i tebi je bačen rovac. A ti nastaviš da pevaš. A ti nastaviš da pevaš. I onda će ljudi da povezuju. Ne, nego ne pevaš. Ne, to je tvoje pesme, ja ne znam, ja nisam napravo ali da bi znala, ja kažem, ko šta izbacuje. Ne vraćamo se na to, sad si me Miona bez veze izdrkala. Ja ti kažem, sedim za stolom, nemam snage, nemam živaca, izdržim na jedvite jade. Reality, dobro, nemam ali ja snage. Nisam skočila. Ja sam sa tobom, ti si mi pokus. Ja na one reči što me bebica rekao, ja bi ga polomio ovde, čutim,
grizem se, vratit ću mu napolju, grizem se, čutim, da odradim svoje, da izađemo i da živimo život. Ne varam, ne lažem, ne mažem. Ja se ne muvam ni sa kim. Ne pričamo o tebi, pričamo o sebi. Pričao si u malo pro kuće da se muvam. To ti je ponovo ružno što pričaš. To, za novu godinu, sa likom iz smenje, sa likom od sat vremena, ja sa strane. Šta god daje, odvrto je meni u tom trenutku najgore i teranje i nata meni. Ni zbog čega. Ne. Ni zbog čega. Ne, apsolutno nije bilo teranje nata. Ne mogu da sedim, da me jebe niko, neću, brate. Niko te ne jebe, niko ti ništa ne radi. Zamolim te, ušli smo u kuću, zamolio te, stani, nemoj, brate. Nemoj, brate, molim te. Ja te zamolim, nemoj, znaš da sam robite. Kad te molim, nemoj. Evo, dobro, ja ne radi ti, moraš da prihvatiš da nekad ja tebi moram da kažem nešto. Ne možeš za stvari koje ne postoje, ne možeš. Ne možeš za te stvari. Postoji da je debilo možeš da pitaš nekoga ili da ja idem da pitam. Za izjavu sok kad sam te pitao po ovo ponu. Za tako, ajde da kažeš. Tu se ne nervira. Muško-ženski odnosi. Ti si za sok skočio. Ču. Ne, ovako ne. Tebi su živci na nuli, brate. Da, nemam živaca pa za realiti. Pa onda nemoj da skačeš. Ja ti kažem, nemam živaca za realiti. Ne, da, slušaj, ja ću i napolju tebe tako da pitam. Ali, to i da kako kolu da me pitaš, ja ću ti reći isto. Nemam živaca za realiti, mi ona shvati. Dobro, nemoj da urličeš. 5 godina sam pakla doživljava ovde. U sezonu i svakog pakla. Sa mnom nemaš pakao, imaš raj, ne znam zašto moraš da urličeš. Nemam, imam traumu, od prostora i od stola. Šta ja imam sa tvojom traumom? Pa razumeš, onda nemoj da me drkaš, pusti me, budi dobra prema meni. Ja sam predivna, ja nisam dobra, ja sam predivna. Jebati, molim te, stani. Ne, ne jebem ja. Jebeš me, sad si me izdrkala. Miona, izdrkala si me. Miona, napala si me sada tamo. Kako, šta si ti rekla? Lepo, eto, čovek je rekao, tako je upravo što bi rekao. Ali sam si rekao da si gledao, što si skočio na to? Nisam gledao na taj način. Pa ko je rekao da si na taj način? Za tobom sam stajao, ženska glavo. Pa ko je rekao da si na taj... Reka je za me, ne znam odakle. A ti znaš na koji sam ja način mislila? Da, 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 da. Daj me lupeti, pa ne ložim se ja na bilo koga ovde. Miona, nemoj da... Da je došla Rijana, pa možda i da se istripam ovako. Miona, znaš šta si mi rekla ti? Znam, nisam rekla u jednom momentu da se ložim. Miona, jesi. Ne, nisam. Evo, nisam. Ne rade, ne, nisam. Da sam je gledao na taj način. Miona, jesi. Ne. Miona, jesi. Ne. Miona, jesi. I nikad nećeš čuti da. Miona, jesi. Ti možeš sad ubeti. Ne, nisam. Miona, jesi. Ti možeš sad da teraš svoje. Miona, jesi. Napadaš me na sprdanje čoveka. Ne, napadam te, nisam ti rekla. Ne, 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 nisam ti rekla, nisam ti rekla na taj način, nisam, nisam, ti bi voljeli, nisam, nisam, pa nisam, žao mi je, ali ti nisam rekla, nenormalno je ti neko pitaš odakle se znam. Pa smiješ, ovo je bodenje, pa ti se smiješ, ovo je bodenje, ovo je bodenje, ovo je bodenje, ovo je bodenje, stani, molim te, stani, jesi, stani, samo stani, ženo. Stani, brate. Šta vam je jebot? Pravite probleme bez problema. On pravi brate. Ona! Milanju je rekao, sam gledao pevačicu i digao mi frku. Kraj priče. Evo, to joj objasni. Milan, loži ovakve sve. Loži! Smi se ti, čovječe. Loži! Terza Đusko celo noć. Nasmijala se, Milica. Smi se ti, čovječe. Smi se, čovječe. Brate, pusti me, bre, čovječe, u kurac. Vama nije kriv Milan kraj. Ne, nije Milan kriv. Milan rob zabacija, kaže, sprdo se. Ona me napala. Nisam te napala. Mi joj ću napala. Smirite se. Mi ću kunem ti se. Da mi pomre porodica ako me nije napala. Smušti smirite. Ja čutim. Smušti smirite. Ja čutim, ja sam smirena. Nemam živaca za ovo. Pokušavam njega da smirim, ali on urliče. Ne smiruješ me, bodeš me. Vidiš da ga kontra. Pa, sad da radim, sklonim. Začutiš malo. Pa, brate, ja ne znam, jer toliko jedan drugo želite da bude loša. Smirite se suncem u njemu. Smirite se. Aman čovjek! Pa, prestani da gledam neko. Jesam lojalan, jesam veran, tačka, kraj! Kaži mu, ne! Nije tako uopšte bilo! Moj dečko, nikoga ne gleda! Nasmi se i čao, nastavimo dalje! Dobre je čovječ, dobre je, dobre je. Pogriješila, sad treba da otmiš glavu što ne znam. Pa pogriješila, reci, pogriješila sam, izvine, ljubavi. Dobre, brate, treba sam... Ne, nisam još ona mene napada. Reći ti za 2 sata, to 3, sad ste u... Ma te, bra, bre, ništa ne radim, bre, čoveče. Ok, samo se smirite, čoveče. Ako ti kažem ništa, nasmijem sam danima. Super, trudim se, bre, maksimalno. A što kvališ to? Neću u ovom prostoru gde može svako da me, da remeti nju, jer ona nema to u glavi. Alo, da gledalac napiše i ona će da se loži. Ima da me drka. Sad ja pišem tebi.
Neću još pomoći na taj način. Neću, nemoj da me dira za te stvari. Ja te dira sada. Muško-ženski odnosi, gledaj. Ja ti pričam, ne, pričam. Miću, muško-ženski odnosi, gledam tebe, centar si mi sveta. Svaki dan te smaram po ceo dan da mi posvetiš pažnju. Što bi, ako želim drugu? Tačka, kraj. Ma ne, meni je loše, bre. Meni je loše da voditelj dođe se zajebava i da se ona poremeti. Ma nije vama motrišta kriv, smiju. Ma ne on, ko je rekao da je on kriv? On se sprda, čovek. Ona se loži. Kod ima godinu dana, bre. Kod ima dve godinice. Znači, brate, pusti me. Ove devojke, momci im džuske u pevačicama. Čovječe, pitan te kao, okej, šta se pravda, što se pravda? Ma neću kad kažem, nemoj me napadaš za to. I napala je dok nisam pogledao. Ne, što ide do toga da izludim svaki put? Pa pogriješila sam sad. Pa kaži, izvini, ljubavi tamo. E, pogriješila sam, izvini. Ne, nije pogriješio. Neće nikad. Neće nikad. Neće nikad. Nije viđenje. U pravo sam. Ne, nije viđenje. Nije viđenje. Aman bre, više te žene i gledanja i koga bre? Ja čutim, brate, on priča svoje. Pa dobro, ti misliš šta, ko misli tako je. Ja nisam ni napala, brate. Šta ti misliš, šta ti želiš? Šta ti pravite vrbe zvičega? Nisam ga napala, nisam ga napala. Jeste me napala, majke, boga mi. Smiri, okej, smiri se, ja gore smiri se, evo. Pogriješla, smiri se, jeste se vješla, sad razumijem. Smiri se, pogriješla, okej. Smirite se suncem, smirite se. Da ja dođem u realitiju da sedim, da mi pitanje neko stigne od nekog debila gledalca i ona treba se loži. Da izludim opet. Ja te razumiješ, brate. Jel me razumeš? Ja, ti razumiješ mene. Dosta više, bre. Od tebe zavisi, hoćeš biti raspoložen, nećeš. Od tebe zavisi, brate. Onda smiri. Od tebe zavisi tvoje raspoloženje, smiri se. Ispri cigari i sjetet. Dosta bre, više bre. Dobra, više. Dobro, okej. Ne, kakve žene, kakva gledanja, kakva... Pa dobro, bre. Kurčina me boli za ceo sve. Da vam miš, nijem jasno čovečan. Puko više od toga. Smiri se, ja govorim zbog tog dobra. Lepo je kažem na mušu ženske, nikad više. Zbog tvog dobra se smiri, govorim za tvoje dobro, ne nadalša. Ajde, smiri se. Ajde, smiri se, nemoj da smiri ovdje ljudi, normalni čovječe. Pa znam, evo reći njoj. Pa smiri, a smiri se ti čovječe. Svi govore da ti galamim, ali smiri se. Ja galamim, da, a ona je mala maca koja me nije zdrkala. A zato se smiri, jaj majko moja mila, ja govorim, smiri se ti čovječe. Kad smiriš, bit će sve okej. Ona će sagledat svoj greš, bit će sve okej, što je problem? Ko svaka žena kada. Smiri se, jeboj. Ako se držim, na iklici jedno da ostanem ovde, drži me ovde zbog nas, da izgoramo da uzmemo pare i da idemo odavde. Svaka će žena kad vidi da je prvi zvinjstva, ne može sada, ti isto ko lud, stani malo, ti trebaš da bodiš te konce, ne ona. Pogriješava da ti ste... Mićo, razumem te, ali sam danima i rekao sam da nit prave zanje, nit ti Kenja, nit ti bilo šta, bre. Za tvoje dobro se smije. Sprdo se čovek. Smije se za svoje dobro. Jebe, ja mu svoj svoj. A ja pustio se, mislim se nekada svađam, kad sam čuo šta je, smiješno mi kraj. Za zajebati ljudi. Mićo, tebi je smiješno, meni nije. Tama fino pričate danas. Savršen sam. Okej, onda ostanite na to. Napravila je problem. Ostanite, nije to problem. Veška nije problem. Na šta je problem, kraj? Nije to problem. Ko svaka žena ljubomora, šta je novo nešto u pičku mati? Nisam ljubomora, ne. Ovo jest. Ma nisam novo. Šta si? Šta je ovo? Šta si? Ne, ne. Mićo ljubomora, nenormalno. Malo peta bre, glupost je se, nisam ja onda se ložim na muzičara ovdje, ko ću koga da gleda. To se loži, šta? Ne radi se o tome, Mićo, nisam... Kad sam ja rekao bi. Slušaj, da ti kažem. Čuo sam ja šta je rečeno. Šta? Čuo sam šta je rečeno. Ne, Mićo, slušaj. Ti povezuješ Kraljevo pjevača. Ne, on ne. On je rekao da je zna. On je ne rekao da je zna. Stani, ne viči, Dijana. Ne viči, da zna. Ne viči, pa i da je zna, ne bi to. Šta i da je zna, šta je. On ne zna. Gledaj. A i da je zna, šta je problem? Ne znam je. A i da zna. Pa on nek ti kaže. Ali da zna. Nek se lepo izrazi. Ja mogu da ti kažem. I kao ja kažem, znam je gdje peo on. I ona njemu kaže, znamo se. I dobro. I mi izlazimo na zidić za vreme žurke. To ne vazi sa ovim što je Milan rekao. Sam je podsjetio. I on kaže, baš, sad mi baš zanima odakle se znamo da je pitam. I kažem, jesi normalno da pitaš nekog, odakle se znamo? Ili ti kao da je pitaš? On meni kaže, ili ti je rekao, nisam ja debil da idem nekog da pitam odakle se vas dvoje znate. Meni samo to zasmetalo, ništa drugo. Pa šta je to problem da pitaš, da? Ne, Milan je došao, a zato si je gledao celo večer. Aha, eto, to sam ja primetila. To je, to je. Pa i sam je rekao da je gledao. Ja sam gledala jer znam poznata mi likuša i on je gledao. Ali ako ti te pitaš... Ali ja sam i on. Ne, Mićo, ako ti se kunem. Ja mislim da ona čerka... Ja mislim... Žao mi što nisam pitao kad je rekla, nisam učinu kako zove. Kad je rekla da se preziva Košanin. Da. Moj prijatelj zapravo, jedan poznati kompozitor,
Blagoje Košanin iz Kosovske Mitrovice, ali živi u Sarajevu. Možda bude lako da je to njegova čerka. Ma ne, ne znam to ko je. E, znaš što je poenta svega? Nego što ona, da sam ja gledao. Učuti, stani. Ja nisam aludirala da je gledao kao devojko. Jebene, nego da je gledao i on ja jesmo da mi je poznata. Da ti kaže, tvoj bića nešta. Kakva devojko? Eto, sve, sad kad to iz ovoga uglasa gledaš, to je smiješno što on toliko više ti... Pa smiješno što on ima ovakve debilne reakcije koji... Ne, ja ako imam debilne reakcije, otere me u pičku mater. Imam zbog tebe. Ti si kriva sad! Ne, sva ti kriva! Mićo, kriva! A jeste! Napala me kune! Ja se smiriš, čoveče, ali kriva i kraj priče, stanete ti! Mene niko neće naređivati, gledam, ne gledam! Miona! Niko! Miona, on smatra da si ti kriva. Ti smatra da nije. Ne smatram! To je stanje sada. Kriva je! Za dva sata će te biti tri u krevetu i sve će biti okej, šta je problem? No ja sam i sad okej, ja nisam ljuta, ne znam koji džavo je s njim, brate, rekla sam... Ali moraš da kaže da si... Zašto sam ja kriva? Napala me majke mi! No ja njega nisam napala. Jeste, jer je Milan Smrdo. Ispala da on s pjevacom pričao kao da imao nešto. Ja to nisam rekla. Ali on tako to misli. On je tako doživio. Ali on ga ti razumije. E, pa boli mu što tako doživio. Ne, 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 ostako, nešto to da kaže. Izvini, meni liči to nešto tako ti drugo. Meni ne liči. Pa ne mogaš mi kad mi liči, kad mi ne liči. Onda mu kažeš tako. Pa ja sam mu rekla, on skače na veđe mene. Nije, Mićo, Milan je došao i rekao je ime i prezime, ja kažem... On sam malo prekaže, pa gledao sam poznata kao i ti. Zajedno smo gledali. Zajedno stojim sa mojom devojkom. Pa što je problem, i ti ja smo gledali. I Milan joj baci i roca, Milan kad se sprda. Milan koji se sprda. Ti što radi, slušaj. Znaš, Mićo, samo da ti kaže. Znaš kad se sprda? Znaš njegovo ono kad... Pa ko je skoče na tebe da gledaš kao... Eto, i Milan je rekao, gledao. Ne na taj način, ja ti kažem, nisam ga... Ja tebe kapiram. Opet mi kaže tamo čim je Milan tako rekao, gledam si je. Ja tebe kapiram, ali žensko, pa kako kapiram, ja pa... Znači, nemoj da se čupaš. Ali mi oni nikad nisu rekli ništa tog tipa, ti si me napadao da gledam. Da, brate, ali ako sam... Nemoj me drkati, nemoj kad zna, nemoj me drkati. Predobar sam, savršen sam. Ne, neću da me drka kad sam savršen. Neću da me drka. I onda ona ovako, i onda ona formira mišlja ovako sebi. Aha, voliš me, to mene voli, to je ta žena. Ne, ne. Prito, Mićo, meni nikad nije rečeno tako. Skako sa njom pevo, grlio se. Kaže Milica, Milica se nazme, bolje kurac. Neko da bih se ja cimala, mora da bude ribetina. Ja sam za sebe imam, znaš kako mišljenje o sebi? Ja nikad neću da se ložim na neke ljude koji... To su sve sitne.